Денеска се одржава седмата обука од проектот Мотивационо градинарство во склад со природата. Тема денеска е пролетна сеидба на пермакултурите и денеска ќе биде тема малку потешко и ве молам за разбирање, пошто темата е малку комплицирана сега за вас кои сте нови во проектите. И благодарам ви, пожелувам успешна обука. Ајде, повели Бија. Dobro, sada nastupam ja. Prvo, dobar dan svima. Drago mi je što ste napunili Zoom tako brzo. Nama je Zoom do 100 ljudi, nismo očekivali više. Ovo je posljednja obuka, odnosno posljednje predavanje koje ćemo raditi. Branislava piši koordinatoru pa ćete on uključiti. Pivo neko od njih ne čuje predavanje. Ovo je posljednje predavanje, obimno je, Fidančo vas je već uplašio kako će biti komplikovano, ali zapravo ovo su sistemi koji podrazumevaju kako da lakše razumete zonu, ranoprolećnu zonu. Lekcija 2 se odnosi na ranoprolećnu zonu, jer u lekciji 2 ćemo, zato izašla ova epizoda šta sejemo u januaru, jer ću samo segment januarski setve da obuhvatim. Najvažnije je da vi možete da isplanirate svoje ranoprolećne zone, jer imamo dosta ljudi koji ne mogu, prosto nisu tu ni s projektima, a ja sam jedna, ne mogu sve da vas vodim individualno, tako da je najvažnije da razumete šta radimo i zašto postoje takvi sistemi. Pre svega, brzi uzgoj, sam sistem brzog uzgoja je, kako kaže moja izmišljotina. Dakle, autor sam svega ovoga što ćete sada da čujete, to je samo deo onoga što može stati u ranoprolećnu zonu, kako bih vam pojasnila da ti projekti ni najmanje nisu čista proizvodnja hrane. Evo, ja još nisam skinula jaknu, sad došla s puta, znači samo sam uletela da održim predavanje pa idem dalje. Uglavnom, prvi deo predavanja će trajati do 11, nakon toga imaju 10 minuta pauzu i do 12 traje predavanje i posle toga pola sata je, mislim, je odvojeno za pitanja. Pitanja se odnose pre svega na Makedonce, jer smo mi gostujemo na ovom projektu koji finansira Evropska unija. Želim da pohvalim ponovo Fidanča koji je zaista podigao permakulturu na visok nivo. I evo, s obzirom da je ovo naša posljednja edukacija, jako sam zadovoljna saradnjom i zaista želim da pohvalim čitavo udruženje Aronija koji su izuzetno dobri organizatori. Što se tiče prvog dela predavanja, definisat ću vam šta je brzi uzgoj. Oni koji su dugo na platformi znaju o čemu se radi. Zatim definisat ću dinamiku da bi vam bilo delimično jasno o čemu se zapravo radi i proći ćemo do dinamike 7. Nakon toga imamo pauzu i idemo na ringišpil, idemo na sisteme zaštite koji su ugrađeni. Očekujem da vam se zavrti u glavi svega ovoga danas, ali pazite, to je jako lepo, nakon ringišpila sve će mnogo lepši, ono kad nam se vrti u glavi sve lepo izgleda. Idemo odmah na prezentaciju. Pivi je nešto problem sa internetom, pa ćemo vidjeti kako to ide. Uglavnom, dobro je, idemo odmah na prvi slajd. Ovako, kada je pitanje definicija brzog uzgoja, većini to i nije sasvim jasno, zato što se prvi put suočavate s tim, zato želim da raščistim danas neke stvari, naročito kada je pitanje tehnika postavki brzog uzgoja. Brzi uzgoj je kombinacija, zapravo to je element kombinovanja tih 5 sistema kombinovanja biljaka. Ovdje sam obuhvatila kada je u pitanju brzi uzgoj sistem kombinacije na osnovu plodoreda, na osnovu dušine vegetacije, afiniteta rasta i sestrinstva biljaka. Dakle, ovdje sam obuhvatila 4 sistema i oni se međusobno kombinuju kako bi brzi uzgoj mogao da proizvede 40% više biljaka na jednoj površini
nego što je to inače moguće. Brzi uzgoj nije samo proizvodnja hrane, u pitanju su sistemi integralne zaštite koji su upakovani u vaše projekte. Dakle, osim što možete proizvesti više hrane, tako da i kada ulazimo u sistem projektovanja uvek zaustavljam ljude na nekih 100 kvadrata, zato što 100 kvadrata zaista uz ovakvu dinamiku može da vas hrani. Dakle, cilj je da na jednoj gredici postignete ogromnu količinu hrane i to zaista možete da postignete ukoliko se pridržavate nekih osnovnih parametara. I cilj je da naše biljke koliko je god moguće sačuvamo. Šta to konkretno znači? Brzi uzgoj vam ne nudi magiju, jer magija ne postoji u prirodi. Znate, mi smo izmislili instant rešenja. Brzi uzgoj vam nudi mogućnost da se vaše biljke što duže sačuvaju od predatorskog lanca. Dakle, to nije isto, to nije jedna čarobna formula koja će sprečiti da buhač dođe na vašu biljku ili da stenice ne napadaju vaše biljke. Naprotiv, predatori postoje oko nas i oni su deo predatorskog lanca i oni moraju da postoje i moraju da se nahrane. Brzi uzgoj u onom delu integralnih sistema zavarava trag predatorima i odvlači ih od osetljivih kultura kako bi naše biljke mogle da izdrže napad. Tako da imamo često pitanje kada mi slikate kupusarice, pa one izgledaju zaista devastirano, a ključ uspeha jeste jak koren. Ja ovim kažem pustite, oporavit će se i na kraju se zaista i oporave. 90% biljaka koje su sakrivene u integralnim sistemima zaštite, konkretno ću reći kupusarice, jer ćete vidjeti gde su sakriveni sistemi, opstaje na kraju, bez obzira koliko su one devastirane, izujedana od strane stenica. Mi ne možemo da sprečimo stenice, jer stenice lete, ali možemo da krijemo naše biljke. Sistemi za brzi uzgoj su nastali nakon rada sa malim zajednicama, zapravo 15 godina tragam za baštinskim zajednicama i radim sa baštinskim zajednicama. Male površine pa i balkoni, mi smo prošli put imali predavanje o balkonima na live-u gde ste čak i na ovoj platformi gde ste mogli da vidite da je brzi uzgoj i dinamika prisutna i u balkon biobašti. Oni su nastali kako bih obezbedila ljudima koji uzgajaju na malim površinama veću količinu hrane. Što je veća količina hrane, to je veća vaša šaka otpora kada je u pitanju hemijska industrija. Jer monoblokovi vam ne mogu dati veliku količinu hrane, iako su oni i izloženi predatorima. Monoblokove, mislim, sve generalno možemo da štitimo ako želimo, ali kada je u pitanju mešovita sadnja na jednoj površini uz pravilnu organizaciju, vi možete da dobijete 40% više hrane na globalnom nivou, odnosno na čitavu baštu. To uopšte nije mala površina, zato što postoje biljke koje uopšte ne zahtevaju stalno mesto u bašti. To je najveća greška. Kada sam počinjala da se bavim baštovanstvom, te biljke koje ne zaslužuju stalno mesto u bašti su kod mene dobile, zato što me je tako učio neko, zato što mi je rekao da sve te biljke treba odvojeno sejati i saditi. I nakon toga bila sam zaglavljena, nisam znala šta nakon tih biljaka. Onda u radu sa malim zajednicama, jer baštinske zajednice uvek imaju graničnu površinu koja je maksimalno do 60 kvadrata, ja sam istraživala i na kraju otkrila te sisteme koji zaista mogu da vam pomognu da u toj dinamici prvo da učite, što je jako važno, da istražujete, što je još važnije, da se igrate, to je najvažnije od svega, naročito mislim, svi imamo dete u sebi koje želi da se igra kao puzzle koji se spaja i jako je važno imati, kao što sam rekla, ovakve sistemi kao igra šaka, morate znati koja je ciljna grupa, da znate šta radite pre i posle toga. I ovde konačno biljke smo uspevali da zaštitimo na jedan prirodan način. I u prirodi se, kada posmatrate jednu šumu, biljke prosto kriju, biljke se nalaze u svojim kombinacijama. Kulture koje ulaze u sistem brzog uzgoja, moram kažem da sve kulture ulaze u sistem brzog uzgoja. Postoje samo kulture koje
ne zahtevaju stalno mesto u bašti, a o tim kulturama ćete nešto kasnije. I kada je još jedno pitanje kojoj zoni pripada sistem brzog uzgoja, pogrešno je tumačiti to kao rano prolećnu zonu. Ona jeste deo rano prolećne zone zato što počinjemo sistemom brzog uzgoja, ali vi morate da znate da mi završavamo, ili da kažem, na trag biljke ne postoji početak i kraj, postoji kontinuitet. Mi smo u kontinuitetu, u dinamici i u brzom uzgoju, zato što vidjet ćete, pokazat ću vam retrospektivu dinamike 9 koja je prisutna na jednoj analizi, fotografije prate čitavu tu dinamiku, koliko je puno hrane proizvedeno i koliko je ta dinamika u kontinuitetu prisutna. Ja trenutno u bašti imam dinamiku, dakle na zimskoj zoni, imala sam je kroz jesenju zonu, kroz letnju zonu, imamo brzi uzgoj u jesen, tako da je, mi brzi uzgoj zapravo ne možemo svesti samo na rano prolećnu zonu. Ona jeste deo rano prolećne zone zato što u rano proleće bude se predatori. Vi morate znati da u tom trenutku kada se mi ubacujemo biljke u našu baštu, budi se sve, bude se divlje biljke, bude se svi predatori, svi se bude jako gladni i svi moraju da jedu. Svima je neophodno obezbediti hranu. Tako da mi ovdje imamo i sisteme za brzi uzgoj koji su u različitim funkcijama. Tako je sistem za brzi uzgoj u rano proleće u funkciji ishrane vas, zaštite vaših biljaka, ishrane predatora. Nemojte da zaboravite da svi predatori moraju da prežive, koji su deo predatorskog lanca. Deo predatorskog lanca nisu puževi, španjolci i kineske stenice. Dakle, to ćemo sada da odvojimo, ali svi ostali jesu deo predatorskog lanca. Dok jesenji brzi uzgoj hrani isključivo vas, jer tada predatori lagano idu na spavanje. Idemo na novi slajd. Sada ćete vidjeti koje kulture ne zaslužuju svoje mesto u bašti, jer ja sam njih podelila nekako po zonama da bi vam bilo lakše, jer rano prolećna i jesenja zona imaju delimično iste kulture, dakle morala sam napravim samo jednu blagu podelu, jer ta podela se proteže tokom čitave sezone. U rano prolećnu i jesenju zonu, u pitanju je jesenji brzi uzgoj, spadaju spanac, salata, grašak, rukola, rotkvice, matovilac, brokoleti, mladi luk, endivija. Endivija vam je, recimo, za razliku od radiča, takođe kultura za brzi uzgoj. To su kulture koje imaju vrlo kratku vegetaciju i zadržavaju se kratko na našoj parceli. Mada, ja moram da kažem da se pogrešno tumači brzi uzgoj i kulture za brzi uzgoj ukoliko se gleda samo spanač, samo salata, samo grašak. Tu u okviru jednog predavanja kao što su sortni turnusi ulazimo u suštinu svake ove kulture, pa onda vam spanač nije bilo koji ovde. Matador ima kraću vegetaciju od Viroklaj, spanač ili spanač Amerika. Tako da je ovde jako važno znati koju sortu biramo, na kraju ćete dobiti preporuku sorti. Salate, nije isto da li ćete iceberg ili ćete putericu. Hoću da vam kažem da ti sistemi za brzi uzgoj se doslovno prihvataju, pa onda imamo velike greške gde se recimo rukola ne tumači kao kulturu za brzi uzgoj, već se tu stavlja višegodišnja rukola. I višegodišnja rukola zauzima mesto više godina, što je sasvim logično. A dok je rukola u sistemu brzog uzgoja tu samo da sačuva mesto, da zaštiti biljke, da vas nahrani i da ode sa te gredice. Svako od ovih biljaka, uzmemo u obzir spanač. Spanač koji posejete sada u rano proleće daje vama hranu, ulazi u sistemu zaštite vaših biljaka, zato što kada procveta, on je u sistemu zaštite, to ćete vidjeti nešto kasnije. Zatim, hrani mikroorganizme. Vi morate da znate da se sve ono što se desi preko zime jeste spavanje. Svi spavaju, biljke spavaju, mikroorganizmi spavaju. Što znači da u jednom trenutku mi moramo sve njih da probudimo i svi se bude, ali se bude gladni. Šta hrani mikroorganizme? Mikroorganizme hrani korenje naših biljaka, zapravo oni se tu umnožavaju. Da bismo im to obezbedili, radimo setvu brzog uzgoja, jer brzi uzgoj hrani vaše tlo, budi vaše tlo, zato što je to tako gusta setva koja obezbeđuje mnogo korena.
I nakon toga, nakon svega toga, brzi uzgoj odlazi u tekuća biljna đubriva, konkretno spanać je izvor kalijuma. Dakle, kompletan sistem je ovde povezan. Vi se hranite, predatori se hrane se tlo i hrane se vaše biljke. 4 elementa od samo kulture za brzi uzgoj. Dakle, kulture za brzi uzgoj su onaj deo kombinovanja biljaka koji se zove kombinacija na osnovu dužine vegetacije. Njihova vegetacija je kratka, zato se i zovu kulture za brzi uzgoj. Ako pametno birate, vi ćete zaista imati kratku vegetaciju, zato što spanać će se zadržati 50 dana, on uopšte ne zaslužuje svoje mesto na površini. Salata, ako je putarica, ona će se zadržati 55 dana, grašak 55 dana, u zavisnosti od sorte, vodite računa, postoji predavanje moći azotofiksacije gde imamo 4 sorte sa potpuno različitom dužinom vegetacije, dakle pametno birajte za brzi uzgoj i u skladu sa svojim projektima. Rotkvice, saksa 20 dana, dok imate gvardi koja je 60 dana, to nisu iste priče, ne možete pogrešno birati. Matovilac svakako nikom ne smeta ni po svojoj širini, ni po svom ostanku. Brokoleti su vam kupusarice sa vrlo kratkom vegetacijom, 25 dana, mladi luk za 50 dana dospeva za berbu, mladi luk, ne crni luk, stari, i endivija jednako kao salate. To je rano prolećna i jesenja zona. Kada je u pitanju cela sezona, biljke koje nemaju stalno mesto, dakle ja sam sad promenila malo definiciju, to su biljke koje zaista mogu da se ukomponuju sa dinamikom. Kao što je cvetla, ona u vašim projektima ima stalno mesto, zapravo, ja sam tu prilično lukava. Cvetla na tim mestima čuva mesto za neke druge kulture koje vi uvek imate u višku, jer kada mi krenemo sa projektom, projekat je samo jedna radna ploča. Radna ploča, to su interaktivni projekti gde se mi u razgovoru na individualnim konsultacijama dogovaramo na kraju kako će to izgledati, jer u jednom trenutku vi proizvedete mnogo više sadnica nego što je to po vašem projektu. Onda postoje ove kulture koje su na spisku, koje čuvaju mesto vašim sadnicama. Dakle, cvetla je neko ko zauzima 20 cm kvadratnih, 25 maksimalno, vi nju možete da ubacite svuda između paradajza, paprika, dakle, apsolutno biljka koja se kombinuje u okviru sva 4 sistema, pa i sestrinstva biljaka, to je biljka koju možete da kombinujete svuda. Gomoljasti komorač, za razliku od žbunastog, može da se kombinuje, ne inhibira toliko rast, ali on ne zaslužuje svoje mesto ne zato što se dobro kombinuje, zato što je namćor, nego zato što se kratko zadržava na površini, a ne ostavlja inhibiciju iza sebe. Salate, naravno, to se podrazumeva. Zašto sam stavila salatu na jedno i drugo mesto? Zato što imamo i letnje salate. Znači, ako imamo rano prolećne i jesenje salate, imamo letnju salatu atrakcija, kraljica leta, koja zaista ne zaslužuje svoje mesto, nego je prosto kombinujete svuda i ona ne samo što je ulozi hranitelja, ona je ulozi onog ko pokriva površinu i u toku leta obezbeđuje veći procenat vlage na pozicijama gde jeste. Naravno da letnju salatu krijemo među kulturama, ali morate znati da sve te lisnate biljke na sebe privlače dovoljno rose, tako da kad je ima u jutarnjim satima, obezbeđuju rosu i drugim kulturama. Kelerabe apsolutno ne zaslužuju svoje mesto, iako ih imate po projektu, ali kao što sam rekla, vrlo lukavo, one tu čuvaju mesto, jer svakom kažem da ti projekti, koliko god dinamični jesu, imaju 30% prostora za dodatak biljaka. Jer mi iskustvo naučilo da uvek proizvedete više sadnica nego što uopšte ja upišem u projekat. Korijander, bosiljak, to su kulture koje ne zaslužuju svoje mesto iako su upisane kod vas, a zato što bosiljak uvek možemo dodati u ogromnim količinama. Bosiljak ide združeno sa svim plodonosnim biljkama, tako da se u području biljaka može staviti korijander, učestvuje u sistemu zaštite, svuda ga dodajemo zbog zaštite, pre svega od stenica, blitva, celer, praziluk. To su takođe kulture koje se svuda mogu ukombinovati
naročito blitva, celer kao začinska biljka, izuzetno važna biljka u sistemu zaštite. Sve začinske biljke generalno su važne, tako da je mnogo bolje ubacivati je svuda po jednu, dve biljke nego je staviti na jedno mesto, zato što na taj način bolje koristite potencijal te biljke. Što se praziluka tiče, naravno da on treba da ima svoju površinu, zato što imamo puno praziluka u toku sezone, ali ako imate višak praziluka, uvek ga možete ukombinovati između dve paprike, između paradajza. U podnožju paradajza može stati svašta. Paradajz ide visoko, biljke idu nisko, jer to je upravo u ovim sistemima ugrađena kombinacija ne samo dužina vegetacije, nego afinitet rasta. Ne možete isto tretirati biljke koje rastu visoko, biljke koje ostaju na površini i biljke koje rastu pod zemljom. Mada postoje ograničenja, neke kulture se jednostavno ne mogu kombinovati, recimo ne možete da kombinujete krompir, pa njemu iznad glave da ubacite papriku, zato što krompir u jednom trenutku morate da izvadite, a paprika ostaje duža od krompira. Hoću da kažem, ne može se sve iskombinovati, ovde je suština poznavanja suštinskih osobina biljaka. Ljudi ne znaju biljke, ljudi se čak i ne trude da prepoznaju biljke, da upoznaju njihove suštine, pa je njima grašak, krompir. A kada uđemo u sortne turnuse, onda morate da znate, to ni blizu nije tako. Idemo dalje. Što se tehnike tiče postavljanja zone brzog uzgoja, to je zaista važno pitanje, zato što su mnogi počeli da postavljaju zemljane gredice. Ovo što imate ispred je jedna faza rasta, ovo je dinamika 7, ovo što vidite, zato što sve nije niklo, zapravo 11 ima redova. Ovo je snimljeno analiza 1 i to iz te epizode ili ova analiza 2. Nebitno, ovo je dinamika 7 i ovo je zemljani brzi uzgoj koji je postavljen. Ove sezone radimo brzi uzgoj u permamodelima, postoji epizoda na kanalu brzi uzgoj u permamodelima i postavila sam jedno i drugo zbog sledećeg. Zemljane gredice su se pokazale kao jako loše ove sezone i svake sezone sve gore, teže se održavaju, teže konvertujete zemljane gredice u perma proces, odnosno u pravcu permakulture. Mnogo se u ključnim momentima se slabo snalazite, kao što je ključni moment kada je potrebno malčirati ovo, jer vi morate u jednom trenutku zaista da izdvojite vreme da malčirate svoje zemljane gredice i zemljane gredice su ove sezone prilično patile zato što je bila kišna godina, kasnile su. Zatim većina baštovana je izgubila brzi uzgoj u zemljanim gredicama zbog stresa, biljke su naglo procvetale, naročito spanać, jer su logično doživele stres. Imali smo jako mnogo kiše, vremenskih promena i onda je najvažnije od svega da mi zapravo ne zavisimo mnogo od sezone. Kada su u pitanju permamodeli, vi permamodele kontrolišete sami, vi ćete ih zaliti više ili zaliti manje. Oni vam ne mogu, njima ne može da bude puno vode. To jeste jedna od osnovnih grešaka koje često čujemo u učionici, da li sam previše zalila, zato što su to živi sistemi. Živi sistemi raspolažu hranjivim materijama. Vi morate prvo da shvatite da vi kada radite s permamodelom, radite sa jednim komposterom, sa jednim živim sistemom koji ima svoje pravila, svoje ponašanje. To vam je bukvalno kao kad imate nekakvu, recimo, pčelinju zajednicu. Sve je u permamodelu organizovano u skladu sa njihovim potrebama. Biljke su u permamodelima same kontrolišu svoje potrebe. Sad ne želim da širim priču o studijama gde biljke donose odluku kako će se nahraniti, ali je najvažnije da vaš pristup, u rano proleće će vaši permamodeli biti puni glisti, vi nećete moći da sadite od tih glisti, što znači da je komposter krenuo da radi, krenuli su krupni organizmi da ga obrađuju. Nakon toga će biti toplija faza, ali ne puno topla, zato što su vaše biljke u gnezdima i vi definitivno brzi uzgoj u permamodelima možete da kontrolišete. Znači, ovo što imate ispred sebe jeste zemljana gredica,
to neće biti primenljivo ove sezone. Naravno da svako može da radi ono što želi u svojoj bašti. Ja nikom ovde ne zabranjujem, nego prosto da je ne pripremate, jer sam juče imala na konsultacijama, onda kao pitanje u mom projektu je postavljen brzi uzgoj, a ja sam naglasila da mi je na toj površini plitka zemlja. I onda sam ja objašnjavala da nema priče, nema govora više o zemljanim gredicama, jer se to nije pokazalo kao dobro. Uglavnom, zemljane gredice isključujemo potpuno. Ja nemam više ni jednu zemljanu, odnosno ostaće dve kao parametar, kao kontrola aktivnosti i ništa više. Ja sam već 60% došla do podzemnih permamodela, vidjet ćemo kako će se to pokazati u ovoj godini. Idemo na naredni slajd. Ono što sve vas zanima, šta je dinamika smene kultura i na osnovu čega se ta dinamika postavlja. Tako da su baštovani krenuli da broje te kulture, pa onda da pokušaju da razumeju tu dinamiku. Dinamiku osjećate na svojim leđima, dinamiku osjećate u rukama, dinamika je nešto što podrazumeva vaš fokus, više pažnje, jer dinamika ima smenu kultura koja je jako brza i svaki projekat, vaši projekti prosečno imaju dinamiku 5. Ta prosečna dinamika je prisutna na čitavoj površini. Dinamika se može povećati i smanjiti u skladu sa konsultacijama, jer kada vidim da baštovani, kako vam kažem, ja idem uz projekat kao uputstvo za upotrebu, zato imamo individualne konsultacije, a nama nije cilj da vi dođete do projekta i da se udarate po glavi. I u jednom momentu dođete i dobite 25 papira, minimum za jednu baštu i onda ne znate šta ćete s tim. Zato sam ja amortizer sezone. Ja sam amortizer vaših duša, amortizer protoka, jer je jako važno danas biti podrška ljudima i biti amortizer. I onda u jednom momentu mi skrećemo dinamiku, možemo povećati, a možemo da smanjimo, možemo da proširimo projekat, možemo ga smanjiti, jer najvažnija stvar pratiti ljudski impuls. Mi možemo da isplaniramo šta god hoćemo, za našu sezonu. Sezona je ta koja će dati ključnu reč. Sezona upravlja nama, jer sada mi možemo da isplaniramo da će biti ponovo kišna sezona, ona bude sušna, pa je i to jedna dodatna težina. Nemojte da očekujete da bude lako, to je ovde najvažnije od svega, zato što ni jedna sezona nije bila laka. Ja ne znam laku sezonu i ne znam ni kako bih radila u lakim sezonama. Ova mi je prošla bila lakša, zato što sam bila u permamodelima i permamodeli jako dobro podnose i kišu i padavine. Mislim, prosto mi je mnogo lakše sada da uzgajam nego prethodnih godina. Konačno se osjećam kao nekakav hollywoodski baštovan koji može da uživa u svojoj, da hodam lagano, da lagano berem, uređujem svaku travku. Ja sam ranije, dok sam bila u zemljanoj biobašti, zaista morala da budem stalno upregnuta i nisam mogla da uživam u tom baštovanstvu. To je ono što svima vama želim, da uživate u baštovanstvu, da vam bude lakše, jer permamodeli imaju 5 bioloških metoda na jedan. Vi ste sve završili postavkom permamodela. Nema malčiranja, nema organske prihrane, zato što sve ste već stavili, vi ste tu stavili sve one biljke koje moraju da hrane vaše biljke. Dakle, nema kompostiranja, tu kompostirate, imate mešovitu sadnju na jednom mestu, imate saradništvo među biljkama, među svetom na jednom mestu. Dakle, 5 bioloških metoda vam zaista skraćuje put i to je najbrži put do nodig sistema. Dinamika podrazumeva broj redova, maksimalno 10, znači kada vam procenim dinamiku u jednoj analizi, vi ćete da vidite sada, ta dinamika obuhvata svašta, obuhvata pred svega broj redova. I uglavnom kod jake dinamike, s obzirom da su analize 120 cm, to su šabloni na osnovu kojih radimo, one mogu biti manji ili veći, ali veći zaista nisu u humanim vrednostima, jer kako ćete vi s jedne i s druge strane da radite, jer ne smete da gazite svoje permamodele. Zatim, znači broj redova maks 10, ovde piše, ali mislim postoje analize sa 11 redova. Procenat sadnica
može biti maksimalno 100 sadnica, što je već procenat sadnica manja je dinamika, zato što tada već rešavate neki jedan deo poslova u svojoj bašti, i semenska setva podrazumeva, kako kažem, i gušću sadnju i sporije delovanje kasnije. Vidjet ćete već u jednom trenutku vi morate glavne kulture da ubacujete između tih svojih kultura brzog uzgoja. Kada imate sadnice, to je mnogo lakše. Okupiranost gredice tokom cele sezone, što znači da mi možemo imati u rano proleće brzi uzgoj na toj postavci i da kažem to je dinamika 7, ali dinamika 7 mora biti prisutna u kontinuitetu. Ta dinamika se balansira tokom čitave sezone, proleće, leto, jesen i zima. Kompletna dinamika 7 mora biti prisutna na globalnom nivou. Znači, tu procenjujem koliko posla ima na toj gredici, koliko će vam hrane dati. Dinamika 7 daje veću količinu hrane uvek od dinamike 5, ali na globalnom nivou cele bašte to je zaista nekako jednak nivo. Zato je bitno da dinamika 7 vama u bašti bude prisutna najviše 30%, jer se umorite, nema nikakve potrebe da vi robujete svoj bašti. I broj kultura je ključan, zato što i to ne odnosi se samo na brzi uzgoj, već se odnosi na prisustvo kultura tokom čitave godine. Dakle, dinamiku odrađuju ova 4 elementa. Ja znam da to vama neće biti jasno i ne možete sami da procenjujete dinamiku, ali je meni važno da razumete šta znači to kad ja napišem vama dinamika 3, dinamika 5, dinamika 7, znači 8 i 9 su tu slične, tako da ih ne razdvajam. Idemo dalje da vidite šta je dinamika 1, to je nešto što, evo, nema ništa, pišu monoblokovi, su dinamika 1 i monoblokovi su prisutni negde u bašti. Oni mogu da budu prisutni, recimo ja sam ih imala u jesenjoj zoni kada su u pitanju boranije. Mada sam, dakle, imala sam jednu čitavu površinu koja je pokrivena visokim boranima i to vam je dinamika 1. Zato što sam ja tu došla, ubacila seme, naravno podigla nosače, ali to ignorišite, to nije bitno, i nakon toga ubrala tu kulturu. To je jesenja zona. Znači, pazite, jesenja zona koja je, nije mogla da ide dalje. Jesenja zona ide u rano prolećnu zonu. Znači, tu sam došla, postavila, završila, zatvorila za rano proleće. I to su monoblokovi, to je dinamika koja vam daje veliku količinu hrane, ali kako kažem, neisplativa je u malim baštama. Ja imam 102 gredice, to je ogromna površina, ja mogu da primenim dinamiku 1. Što je manja bašta, dinamika mora biti veća, jer vi nemate tu, ne mogu da kažem sad privilegiju, nego bahatost da iskoristite jedan permamodel samo za jednu kulturu. Jer konkretno, kada je u pitanju ova zona, ja sam mogla mnogo kultura da uzgojim pre toga, mogla sam mnogo salate, recimo keleraba da ide, što je jako dobro uklopivo, određena količina crnog luka, što je isto tako uklopivo, da sve to sklonim, dakle da uradim jedan turnus i nakon toga jesenju zonu i da zatvorim i to bi već bila dinamika 4. Ali ja sam iskoristila za dinamiku 1. Hoću da kažem, to vam je krompir na travi, vam je isto tako dinamika 1. To je nešto gde može da raste samo krompir i to je to. Posadite krompir, izvadite krompir, završili ste, dobijete kompost. Tikvice na travi, batat na travi, sve vam je to dinamika 1. Idemo dalje. Da vidite šta je dinamika 2. Dinamika 2 su vam ovakve kombinacije. Recimo inkubatori za kupusarice. Inkubatori za kupusarice su zaista jedna laka dinamika. Postoji epizoda na tu temu gde vi imate 2 kulture. Imate kupusarice, kupus koji je ubačen u okviru mreže gde je podignut visoki grašak. To je sistem zaštite protiv stenica, vrlo efikasan sistem, gde sam zaista, mislim, skoro pronašli su ih, ali nikakva oštećenja nije bilo, zato što su inkubatori postavljeni jedan ispred drugog, dakle, bukvalno inkubatori. Pogledajte epizodu da se ne zadržavam ovde.
Tu je iza Grauška išao krastavac koji je dalje štitio kupus i tu se priča završava. Tu sam imala vrlo blagu dinamiku. Još jedna dinamika koja je blaga jeste kombinacija paradajz, dinje, lubenice, paprike. Iako vidite, ovo je dinamika 2, ovdje imam 3 kultura, znači to nema nikakve veze s brojem kultura. Već u ovom slučaju dinamiku određuje zatvaranje. Vi imate letnju zonu, zonu pinciranja koja je uvek u blagoj dinamici. Zato što naravno da vi ovdje možete da imate kao predkulturu i brzi uzgoj, ali ja govorim konkretno, mogućnosti su ogromne, ali ja govorim konkretno o ovoj analizi koju vidite. To vam je dinamika 2. Postavite svoje kulture, izvadite svoje kulture i zatvarate. Vi ste primorani da zatvorite ovu gredicu. Ona ne može ići u zimsku zonu zato što nam dinje, lubenice nisu završile kod postavke zimske zone, paradajz nije završio, paprike nisu. Zimska zona se postavlja. Mi zimsku zonu postavljamo još od Rotkvalenda, tako da mi već u startu sada i vi u vašim projektima imate splaniranu zimsku zonu gde idu kulture od zimske zone. Znači, ovo ne može ići. Ovo se zatvara i apsolutno ne može ići dalje, što znači da je to dinamika 2. Idemo dalje. Naredni slajd. Možda je pivi... Aha, dobro. Može vam često da ispadne, pa zato ja pratim. Dinamika 3 su vam, recimo ova epizoda suncokreti kao nosači, to je ono što vidite na slici. Imate 3 kulture, jesu one u gušće posejane, ali je 3 tipa biljaka, suncokreti kao nosači, mahunarke, paradajz i mahunarke. Ovde je soja azuki, ko je pogledao epizodu, pogledajte pa ćete vidjeti o čemu se radi. Suncokret, dakle imam plodored koji je ovdje obuhvaćen, imam 3 kategorije plodoreda koje su prisutne, suncokret pripada drugoj, iako ga u mnogim podelama je sveden na 3, to nije tačno, a nije prva kategorija. To znači da vi imate recimo 3 sestre, su vam dinamika 3, gde vi 3 sestre kombinujete kukuruz, visoku boraniju i tikve. To je dinamika 3. Imamo 3 kategorije plodoreda. Dakle, ovdje je za razliku od dinamike 2 gde imamo samo jednu kategoriju plodoreda. Tako da ovdje se neću puno zadržavati. Primjera radi visoka boranija, tikvica, niska boranija. To vam je isto tako dinamika 3. Dinamike 3 ima puno prisutno u bašti. Dinamika 3 služi da vas izbalansira. To je ono kada mi radimo online. Recimo sad kad smo radili u Houstonu baštu, oni nisu s nama zato što je kod njih sada negde usred noći, a kada smo radili u Houstonu baštu, oni su postavili brzi uzgoj. Brzi uzgoj je udar na početnike i oni su postavili dakle, tu svoju gredicu, analizu za brzi uzgoj, onda sam ih odmah odvela na dinamiku 3. Dinamika 3 služi da vas zavede, da vam olakša, jer ne sme sve da bude teško. Kada pređete iz dinamike koja je 7, recimo radite brzi uzgoj, uđete u dinamiku 3. Vi dinamiku 3 postavljate odmah, vi je postavljate zaista lako i tu se odmarate i tu dođe do balansa vaše energije. Jer jako je važno, ova sezona je u centar stavila humane vrednosti. To ponavljam na svakom predavanju. Najvažnije od svega je da mi se vi ne umorite, da imate dovoljnu količinu hrane, da vas postavim u centar kako bih vam olakšala, jer ovi sistemi nisu teški, ovo samo deluje kao komplikovano na početku. Zapravo kad uđete u suštinu vidite da je sve to logično. Priroda je logična, kombinacije su logične. Idemo na dinamiku 4. Dinamika 4, naredni slajd. Dinamika 4, evo krompir i grašak, sa jedne strane imate analizu, a sa druge strane imate analizu grašak, crni luk, mrkva, vidite. Vidite da je tokom čitave sezone su prisutne kulture. Znači mi ovdje imamo smenu kultura, pali su mi naočare, smenu kultura od proleća, leto, jesen i zima, ali
A voljela bih samo da obratite pažnju da ove analize jurišaju u jesenju zonu. Znači, one nemaju nikakve veze sa jakom dinamikom. Vi ćete sada da ubacite, ovo vam je deo rano prolećne zone, krompir deo kasno prolećne zone. Znači, jako su vam bitni ovi momenti. To ne može sve biti upakovano. Ne znam šta ću upakovati u lekciju 2. Ali najvažnije od svega što vi sada svi sejete, odnosno sadite, crni luk na ovaj način monokulturalno, da biste imali veliku količinu crnog luka. Znači, to vam je količina crnog luka za čitavu sezonu. Vi možete da imate 5 ovakvih gredica. To je sve do vas. Znači, to je do vaših potreba. Ali je najvažnije od svega da združite biljke koje pripadaju toj rano prolećnoj zoni i obratite pažnju sada. Grašak prelazi u kupusarice, jesenja zona. Znači, to su kupusarice iz majskog rasadnika. Mrkva nam ostaje ovde dole, crni luk ostaje do 15. jula. Znači, kupusarice ulaze 15. jula, crni luk odlazi 15. jula i onda imamo jesenju zonu. Ubacujemo salate, rotkvice, blica, cvekla. Mislim, to je samo jedan predlog kako to treba da izgleda. Jesenja zona podrazumeva svašta. Znači, imamo blok epizoda vezano za jesenju zonu. A pogledajte sada krompir koji nama ulazi u jesenju zonu. Znači, ovde imamo kukuruz visoka boranja, imamo i krompir i grašak, znači kombinacija krompir i grašak sam napisala zato što postoji epizoda na tu temu, gde nam krompir ostaje do 1. avgusta i uleće ova gredica u jesenju zonu. Pogledajte, jako je bitno da znate do kog momenta kulture ostaju. Ja znam da vi ne znate i kada ovo gledate, sada hvata vas panika kako ću ja to sve da pohvatam. Ja ću da vas vodim. Znači, vaše je samo da na ovom predavanju čujete o čemu se zapravo radi. Zašto vi niste došli na trag biljke da sadite paprike, nego da naučite nešto drugo. Zato što vam ja nisam potrebna za monokulturalne blokove, ja nisam potrebna za takvu vrstu. Ako ste došli ovde, morate znati zašto ste došli. Došli ste zato što ćete dobiti ovo o čemu ja govorim. Ja ne očekujem da vi to znate. Ja samo želim da se prepustite da vas učim, da vas provedem kroz sistem, jer ćete svi na kraju naučiti. Meni je cilj da svi vi koji tu niste s projektima savladate sisteme, ne u ovom smislu nužno, ali da znate kako da počnete od nečega. Početak jeste rano prolećna zona. Znači, jako je bitno početi lagano. Najvažnije je ovde da ne morate, kako vam kažem, ljudski strahovi su osnovna tačka koja nas primorava da znamo godinu dana unapred. I sad vas pitam, šta vi mislite kada meni osvane dan? U rokovniku je 16 konsultacija, toliko mnogo obaveza. Ja dan delim na minute da bih stigla. Kada bih gledala, kada bih imala plan za taj dan u smislu da ja nešto moram i da ne dopuštam da univerzum kreira tu svoju slobodu, tu svoju bioraznolikost, ja bih se uplašila i prosto bih samo zatvorila rokovnik i otišla. Zato hoću da se prepustite, da mi verujete, jer vi ste došli u učionicu, apsolutno ne želim da u učionici budete zbunjeni i nisam ja tako vas zbunjena. Vi ste ti koji zbunjujete sebe. Samo je bitno da se prepustite i ja ću vas, kako kažem, to vam je kao kada plešete. Plesač može da pruža otpor, jel? I vi ne možete da imate korake. Ja u ovom slučaju želim da se prepustite da vas vodim kroz ovaj tango. Dakle, da mi prođemo kroz sezonu i vi ćete savladati korak po korak, ne sve. Ja nisam sve savladala za jednu sezonu. Savladat ćete koliko vam je potrebno da oprobate sistem. Idemo dalje. Dinamika 5. Dalje. Ko je ušao je pivo, to je to. Idemo dalje da prođemo brzo, imaju oni pauzu. Dinamika 5, kao što vidite, ovde je jako mnogo sadnica, postoji epizoda na ovu temu. Možete ovde da vidite kako izgledaju ove gredice. Znači,
Ovo nije analiza koja prati ovo što ste ovde videli, već je druga analiza, ali uglavnom dinamika 5 ima puno sadnica. I sada ćemo samo preći na dinamiku 6 i 7, pa ćemo se vratiti tome. Dinamika 7, kao što vidite, apsolutno prisustvo biljaka tokom čitave sezone. Dinamika 6, razlika je u sadnicama. Dakle, neke biljke idu iz sadnica, neke biljke idu iz direktna setva. Znači, dinamika 7, sve ovo što vidite u rano proleće je direktna setva. Sada ćemo napraviti pauzu. Nastavljamo dalje zato što nam Makedonci imaju svoju pauzu. Nastavljamo u 11:15. U redu. Ovako, ono što ste videli malo pre jeste dinamika, ja sam na kraju morala da zbrzam, ali zato što ćete videti već tokom drugog dela predavanja gde se sve ta, nema ton, kaže Fidančo. Da li se ja čujem, Pivo? Jel me čujete sad? Sada čujemo. Sad može da počnemo. Dobro. Isključili mi je to, ne mogu da vas... Nema veze, ja pričam svoje, pa sad ko uhvati. Uglavnom, kao što se vidi... Na kraju možda će da ima pitanja, ja treba da pišem opet da pustite ton. Dobro. Uglavnom, Pivi piše puno vas, ali dobro, sad je uzalo da to govorim. Mi smo ograničeni, znači Zoom je na 100 članova, ko je ušao je, to je ono, ko prvi njemu devojka i to je to, tako vam je u životu, tako vam je i na Zoomu. Trebali ste svi na vreme da uđete. Ovako, vi ste sada imali priliku da vidite šta je dinamika 7, došli smo do dinamike 7, i nisam se puno zadržavala zato što imamo dalje kombinacije, ali vi ste sada mogli da vidite samo taj deo priče o dinamici koji podrazumeva već proizvodnju hrane. Sada želim da uđem malo u suštinu te dinamike, da vidite o čemu se zapravo radi, o kakvim se sistemima zaštite radi, da to nije samo proizvodnja hrane, 40% proizvodnja hrane, to je nešto što vam je garantovano. Ako dobro nahranite biljke, ali to je sad već jedno drugo predavanje. Idemo odmah na prezentaciju, naredni slajd. Ko su predatori zbog kojih postavljaju sisteme zaštite? Jako je bitno razdvojiti predatorski lanac, jer nije sve deo predatorskog lanca. Kao što sam rekla, ja sam u startu izdvojila puževe i stenice koji nisu deo predatorskog lanca i vi, odnosno kupusne, ja se zvijem stenice kao martine, jer martini pripadaju stenicama, u pitanju su dve stenice koje su nam došle poreklom iz Kine i koje se ovde preumnožavaju da bi se adaptirale, kao i puževi španci koji nemaju svog predatora ovde, ali sve ostalo, jer ne možemo da kažemo puževi, ja kad kažem puževi, to podrazumeva sve puževe. Mi imamo domaće autohtone puževe koji su deo predatorskog lanca i tu je bitno da razdvojite šta je deo vašeg lanca, a šta nije. Buhači su deo predatorskog lanca, oni moraju da postoje. To su one male crne mušice, odnosno bubice koje skaču i koje buše vaše biljke. Na početku, u rano proleće se oni bude, prisutne su u kontinuitetu, ali ne tako invazivno, zato što najjače njihovo dejstvo jeste upravo u rano proleće. U rano proleće se svi predatori bude vrlo gladni i moraju da se nahrane pre nego što se umnože. Tako da se, primjera radi, sve vrste muha, odnosno muva, kao što su kupusna muva, mrkvina muva, lukova muha, one prvo poleću za vreme cvetanja jorgovana, nahrane se, zato im je potreban jorgovan da bi se nahranile nektarom, one jedu nektar. Nakon toga se razmnožavaju, dakle ulaze u ljubavni ples, razmnožavaju i polažu jaja. I to je nešto što je u prirodi potpuno logično. Tako da je sva ta živa bića u rano proleće mnogo intenzivnije, imaju uglavnom agresivnije. Prve generacije ne mora da znači za sve, odvojit ću za koje nisu. A lisna vaš takođe mora da postoje. Sve lisne vaše moraju postoje zato što one hrane bubamare. Ne samo bubamare, mislim hrane čitav jedan predatorski lanac. Imali ste priliku da slušate na predavanju. Zlatice su takođe deo predatorskog lanca, hrane osice, guštere,
latice hrane žabe, hrane krtice, jako mnogo ima, one su centralni deo predatorskog lanca, iako su nama prilično dosadne, i njihovo delovanje se razlikuje. U skladu sa njihovim delovanjem postavljaju se integralni sistemi zaštite. Integralni sistemi zaštite nisu samo sastavljeni od kultura za brzi uzgoj, ali kulture za brzi uzgoj svojim delovanjem, dakle ja sad njih izdvajam, jesu deo sistema zaštite. Zato što je ovde najvažnije sakriti ključne biljke, biljke koje su uvek na udaru. Idemo odmah na naredni kadar, naredni slajd. Sistemi zaštite u brzom uzgoju i vreme njihovog delovanja. Ovde sam izdvojila neke od sistema zaštite: spanać, rukula, kupus, zaštita od buhača i stenica, to ćete konkretno i da vidite. Zaštita od lukove muhe, zaštita od mrkvine muhe, o tome želim posebno pričam, postoji čak i kratki video snimljen na tu temu svih naših zabluda vezano za one tabele dobrih i loših suseda, koje meni lično idu na živce jer nisu tačne, jer se to prepisuje i niko ne proverava dobre i loše susede. I odnosno komšije, kada vidim te tabele, malo se zgražavam zato što se na pamet priča o prirodi. I zaštita krompira od latice. Odmah da kažem, biljke ćemo zaštititi da bi opstale, a ne tako što ih ništa neće pipnuti, jer ukoliko vašu biljku neće niko da jede, nije ni za vas. Molim vas da pogledate epizodu Zelena apoteka, sulforafan, to je priča o hormezi. Hormeza je ovde vrlo važna. Hormeza je trenutak u kome se naše biljke bore za opstanak i one tada proizvode te biostimulatore, enzime, proizvode nutrijente koje su od vrhunskog značaja za naše zdravlje. Vama ne treba rukola iz marketa koju niko nije dodirnu. Vama treba rukola koja je izbušena. Ta rukola se jede jer ona ima sulforafan, ne samo sulforafan, ona ima čitav niz nutrijenata koji se bore protiv karcinoma, dojke, jajnika, prostate i debelog creva. 4 udarna karcinoma koja satiru ljude. To je zato što smo promenili naše navike i to je sasvim nova priča. A to je da mi želimo plastične biljke. Nama su vizualno su nas iskvarili. Da svaka naša biljka mora da izgleda kao da je plastična. Zato što nam takve biljke prodaju. Pa čak i proizvođači kada ponude na tržište biljke koje su izbušene, niko neće to da kupi zato što su ljudi neosvešteni po tom pitanju. Čitava jedna generacija je odrasla pod industrijom. Naše babe nisu tako živele, ali naše majke jesu. I mi tako živimo i onda dođem ja ili još ljudi poput mene koji vama govore probudite se. U jednoj situaciji mora da se napravi analiza sistema u kome živimo, da nas taj sistem vodi u propast, puni nam onkologije. I sada kada kažu da je najveći, dakle da je recimo karcinom dojke epidemija, dakle postoje epidemija, hoćemo da se zapitamo zašto niko se ne zaustavi i kaže zašto je karcinom dojke epidemija? Zašto je karcinom prostate epidemija? Mislim, jedan od elemenata jeste jako loša hrana, jer iako mi konzumiramo, znači trudimo se maksimalno da kupujemo hranu i čak i tu organsku hranu, ali ja vam kažem, i organski proizvođači da bi izbacili na tržište njihova hrana mora da bude po ugledu na one u marketu, dakle paprika mora da bude celovita, ne načeta, a salata takođe, mislim, hoću da vam kažem, te lisnate biljke ili kupusarice, one moraju da budu krupne i jedre, neće niko da im kupi, a pritom hormeza je najvažnija tačka, dakle, hormeza je tačka u kojoj ako te nešto nije ubilo, to te ojača, to se dešava biljkama, u tom trenutku biljka jača imunitet, nama daje da pojedemo njen imunitet. Upravo zbog toga vam kažem, sistemi zaštite služe da vaše biljke opstanu, a ne da vaše biljke niko od njih ne dira. Samo da opstanu, jer spanaće i rukola koje će grickati buhač, njima se ništa neće desiti, ali kupusu hoće. Sada ćemo ući u suštinu sistema zaštite. Jedan sistem zaštite od mrkvine muhe, idemo dalje na naredni slajd. Evo, pogledajte ovo, ovo sam radila u ponoć, sinoć. Da, eto.
i napravila ponoć i onda se izbrisala sve pa sam morala ponovo. Evo ovako, ovdje kada je u pitanju sistem zaštite mrkvine muhe, prvo pogledajte ovaj upitnik koji sam stavila sa strane, zato što bih voljela da se vratimo na tabelu dobrih i loših suseda, odnosno komšija, pa onda zaista možete da nađete na savjet da se seje mrkva i luk uvek zajedno, zato što se oni međusobno štite. I onda, mislim, moju ljutnju je izazvao neki video na Instagramu koji ima milionske preglede, onda svi dole, ono kao, jo, bravo, to nisam znao. Mislim, ljudi se dovode u zabludu. Ne smete da se igrate sa biološkim metodama i sa prirodom. Jer kada je početnik ode u tom pravcu i shvati da nije zaštitio ni luk, ni mrkvu, mi imamo povratnike hemiji. Znači, like vam u životu ne znači ništa. Na ovoj planeti moramo svi da živimo. Moramo da govorimo istinu, proverene informacije, jer šta znači milion lajkova? Šta znači milion pregleda? Ako smo mi u tom trenutku slagali ljude, dakle, vi morate da razmišljate o tome da univerzum štiti, da priroda štiti ljude koji su i dosledni pomagači. Ovdje, zašto ne funkcioniše taj sistem? Sada ću vam reći. U 1. marta ulazimo u našu baštu i sadimo mrkvu i luk, to su rano proleće kulture, dakle, mrkvu sejemo, luk sadimo. U tom trenutku to su male bebe, dakle, vi imate i luk i mrkvu koje tek rastu. Kada poleće lukova muha, ona poleće tamo negdje jednako poleće mrkvina i lukova muha, tamo negdje kad cvete jorgovanje, znači sredinom krajem aprila, možete da vidite kako zuji i njeno vreme se pomera, svake godine unapred. U tom trenutku mrkva je beba da bi zaštitila luk. Zato imate masovnu pojavu lukove muhe. Mi imamo sistem, to je ta šećerna voda, imamo sisteme da je zaštitimo, ali to je sasvim treća priča. To je sistem koji mi moramo da primenimo da bismo ubili već položena jaja. Poenta je da luk nije zaštićen, jer mrkva je toliko mala kada poleće lukova muha, da ona ne može da zaštiti luk. Prva generacija lukove muhe je agresivna generacija. On ima 5 generacija, a ostale generacije nisu agresivne kao prva. Prva pa poslednja koja napada prazi luk. Kada je u pitanju mrkva s druge strane, prva generacija mrkvine muhe uopšte nije agresivna. Ona će napraviti štetu, ali ne kao poslednje generacije. I sada pogledajte, imate na jednoj gredici luk i mrkvu. Luk raste, vadimo ga 15. jula, a mrkva ostaje. Kako vam na toj poziciji ostaje mrkva? Ona ostaje gola. Ona ostaje potpuno nezaštićena za udarnu generaciju koja poleće u avgustu. To vam je najagresivnija generacija mrkvine muhe. Vi nemate ništa da je zaštiti. Letači. Dakle, do 40 cm mora je se napraviti barikada. Vama mrkva ostaje. I sada se u učionici prijavljuje crvi. Naravno postoje crvi, ali ja nemam crve u mrkvine muhi godinama, zato što je krijem na drugačiji način. Jer kad provalite te, kako kažem, tabele dobrih i loših komšija koje se stalno nešto šetaju po internetu, ne funkcionišu. Nalazite šta funkcioniše. Pogledajte ovdje u rano prolećemo kukuruz visoka boranija, mrkva. Nije bez razloga postavljeno, zato što će kukuruz i visoka boranija da budu visoki u avgustu. Mrkva je tu sakrivena. S druge strane, mi u rano proleće tu imamo salatu, jer pazite, mrkva ide 1. marta. Boranija i visoka boranija 25. aprila, znači mrkva je tu gola, mi tu nemamo nikakvu zaštitu toj mrkvi, ali ta zaštita njoj nije potrebna u prvoj generaciji, to je ono o čemu vam govorim. Prva generacija dođe, napravi ili ne malu štetu, ona odlazi, drugu generaciju mi čekamo. U toj drugoj generaciji sa jedne strane podigli smo paprike za salate, sa druge strane kukuruz visoka boranija, mrkva koja se nalazi u središtu je potpuno zaštićena, nju ne može uopšte da prepozna mrkvina muha. S druge strane, kad osjeti njen miris, jer mi tad uveliko beremo mrkvu, paprike i kukuruz sprečavaju njen let, jer imamo barikade. Dakle, s jedne i sa druge strane imamo barikade. Šta hoću da vam kažem? Najvažnija stvar
prepoznavati trenutak kada mi zaista i treba da štitimo naše biljke, kada su one zaista ugrožene. S druge strane, u ovoj kombinaciji, kao što vidite, imamo kukuruz, visoka boranja, mrkva, paprike. Šta se u avgustu dešava? U avgustu nam poleću sovice. Te sovice, ta žuto-zelena sovica, to je kukuruzna sovica koja napada paprike. Vi u ovoj situaciji, ona će napasti svuda. Znači, kad imate kukuruz u bašti, nema veze gde je paprika, ona će napasti. Mrkva ispred, visoka boranija ispred, koje su, znači, kukuruz je prvi, sprečavaju sovice da dođu do paprike. Znači, ovde imamo jedan dvostruki sistem zaštite. Tako da, naravno da će neka sovica pronaći, ali da šteta neće biti 100%. Šteta će biti 10% do 20%, to je porez koji morate platiti prirodi. Idemo dalje. Zaštita kasnog kupusa kada su stenice najaktivnije. Evo, pogledajte, ovde je ključan problem kada mi ubacujemo kasni kupus od 15. jula počinje presadnja kupusa za kiseli kupus. Dakle, ako želite kiseli kupus, morate na vreme da ga sadite. To je početak do 1. avgusta. Posle toga se naravno može, ali imat ćete kupus za berbu, nećete imati kupus koji možete da kiselite. U ovoj situaciji vidite proleće, kompletna, ovde je dinamika 7, sve zauzeto. Dakle, svaka ovde je, svaki red, svakih 10 cm je zauzeto jer su čuvari mesta. Mladi luk čuva mesto paradajsu, znači mi ćemo u jednom trenutku samo baciti paradajz između mladog luka, spanać batatu, dok ovde imamo situaciju da nam kasni kupus dolazi u trenutku kada su kupusne stenice najaktivnije. Znači, kupusne stenice su 15. jula do 15. avgusta apsolutno rovare po bašti. Vi, kako vam kažem, vi imate mnogo sistema zaštite, ali to su mangupi. Mislim, vi priđete njima, oni prelete na drugu površinu i vratite se čim vi odete. Mislim, to su letači. Meni je najsmešnije kada ljudi prskaju, znači prskaju kupus različitim otrovima. Mislim, to je nešto što leti 3 kilometra. Mislim, vi uopšte ne možete sada da zaustavite da vam stenice dođu iz susedne bašte, da vam dođu bilo gde. One će svakako doći na vaš kupus, ali je najvažnija stvar da vi budete mudri, da se ne opterećujete mnogo tim različitim tretmanima, nego da sakrijete svoj kupus. Jer vidite, ovde iza graška, kada ostane, znači čim kažem kasni kupus, grašak mora biti niska sorta, jer je suludo da stavite mrežu pa onda kasni kupus. I iza graška, kada ostaje azot, postavlja se na taj azot, na koren graška, kasni kupus. On se ubacuje u trenutku kada su paprike velike, znači to je 15. jul, počinjemo berbu ranih paprika, s druge strane batak se već razgranao, s treće strane imamo paradajz. U pitanju je sistem skrivanja kupusa i to je zaista funkcionalno. Zato što vi kad ubacite kupus između tog lišća batata, kada ubacite između paprike i paradajza, stenice ga teže pronalaze. Ovaj sistem jako dobro funkcioniše i zaista mi je spasio me mnogo muka. Idemo dalje. Naredni sistem zaštita ranog kupusa od buhača i stenica. Pazite, autor sam 30 modela za brzi uzgoj i preko 150 sistema. Znači, ti sistemi se svaki put kada nađem na neki problem, ti sistemi se razvijaju. Ja razvijem novi sistem. Zato što razmišljam o problemima i zato što mi je cilj da ih rešim. Ja sam ovde vama izdvojila samo površinu koliko da zagrabimo, da vi vidite šta se zapravo krije u tim projektima, da ti projekti nisu samo jedno slovo koje ćete tek tako i da ne budete iznenađeni ni u svojim projektima, a i da vi koji nemate projekte možete da isplanirate to kako treba. Zaštita ranog kupusa od buhača, ovo je jako dobar model, to je varijacija na temu modela 3, jer modeli za brzi uzgoj imaju svoje brojeve. Svi ti brojevi, to možete da vidite u playlisti sistemi za brzi uzgoj, ja mislim da nije tu sve ubačeno, ali ima dosta. I ovo je varijacija na temu modela 3 koji štiti kupus od buhača i stenica. Onda ću vam sada objasniti na koji način funkcioniše ova zaštita.
Sada u proleće vi zapravo kada planirate da sadite, to je kao igra šaha, vi planirate leto, vama je leto ključ. Jer to je taj potez. Vaš glavni potez jesu, vaši glavni igrači jesu preko leta. Dakle, ja tu hoću kupus kao glavnu kulturu. Šta su ovde glavne kulture? Krastavac, kupus, batat. Visoka boranija i niska boranija nisu ovde glavne kulture. Objasnit ću vam zašto. Glavne kulture su crni luk S stari i crni luk stari na dnu. Dakle, ja već imam ugrađene glavne kulture preko proleća, što smanjuje dinamiku ovde, i imam isplanirane glavne kulture tokom leta. Ja ovde želim da uzgojim crni luk stari, kupus, krastavac i batat. Znači, ja ovde imam 4 glavne kulture. Niska boranija dolazi iza crnog luka, to je jesenja zona, visoka boranija iza crnog luka, jesenja zona. To trenutno ignorišete. Ovde je ključno posmatrati ovaj deo koji vam obeleže. To su mladi luk, salata, rotkvice, spanać. Vi ste to posejali 1. marta. Sada ćete dobiti signal u martu, na primorci u februaru ulaze u setvu brzog uzgoja. Tu ide gusta setva s razlogom. Kupus, ran kupus Ditmar, svi koji su ušli na platformu pogledali su lekciju 1, on će se ubacivati 1. aprila, on se neće ubaciti pre 1. aprila. Iako smo sad krenuli sa sadnicama, zato što čekamo da se sistem razvije. A taj sistem koji postavljeno jeste mladi luk, salata, rotkvice i spanać. To su biljke koje nemaju ulogu samo da nas nahrane. One imaju ulogu da zaštite naš kupus. Dakle, mi imamo rotkvice, spanać, koje su potpuno otporne na delovanje buhača. Vama se ne sviđa kako izgledaju vaše rotkvice koje su izbušene, pa ni list spanaća, ali generalno to su biljke koje buhači koliko god napadali neće uništiti. Dakle, tu nema mogućnosti da vam unište biljke. One će njih malo, buhače njih da izbuše, ali mi ovde zavaravamo trag njima. Jer dokle god buhači imaju šta da jedu, neće dirati naš kupus. Tako da u jednom trenutku 1. aprila ja dajem signal da ubacite kupus između salata i rotkvica. Dakle, on se samo spusti na 30 cm između već postojećih kultura. Nama je cilj da dobijemo na vremenu, da kupus razvije svoj koren, da razvije jak koren, jer će na njega udariti stenice. Ako na njega na početku udare buhač, verujte mi, sve sam to probala. Probala sam da radim i dinamiku 2, da ostavim na zemlji, da ne zaštitim kupus. Apsolutno različite priče. Kupus koji nije bio zaštićen u ovom sistemu je uništen. Kupus koji je bio zaštićen izdržao je sezonu, imala sam berbu na kraju. Dakle, kupus koji spustite u tom trenutku 1. aprila, on razvija koren narednih mesec dana. Vi morate da znate da će kupusu ta površina biti potrebna tek tamo negde u junu mesecu. Pa recimo da zaokružimo na sredinu maja. Do sredine maja imate vremena da berete mladi luk, salatu, rotkvice, spanać. Taj kupus razvija svoj koren. Što ga duže držimo u čistom stanju, što ga duže ne primete buhači, on će se razviti kao čvrsta sadnica. Nama je cilj da kupus prvo zaštitimo od buhača, da ga buhači ne bi izujedali skroz, jer na taj način mu obori imunitet i on nije spreman da se bori sa stenicama. Naše salate, rotkvice, spanać diraju buhači, eventualno list na vaš, a list na vaš nije neki veliki problem ovdje, ali kupus ide buhač, pa onda ide kupusna stenica. Kupusna stenica nam je predator broj 1 od koga krijemo kupus. U tom trenutku ćete videti tu magiju koja se zapravo kreira. To je da nijedan buhač ne dira vaš kupus. Vaš kupus tu raste, vi dalje berete salate, berete svoje rotkvice, ali ne berete sve. Jer nama je ovde sistem zaštite, dakle kao što sam rekla na početku, vi ćete brati salate, vi ćete brati rotkvice i spanać, ali ćete ostaviti na moj signal 10% da procveta.
te rotkvice i spanač koje procvetaju su nam igraonica za kupusne stenice. Dakle, one kad procvetaju, pošto su iste familije, dakle, rotkvice pripadaju istoj familiji, prvo što rade stenice, one se takođe bude, razmnožavaju i hvataju prvo na šta stignu, a to su cvetovi spanača i rotkvica. Spanač, cvet, privlači i lisnu vaš, dok rotkvice privlače i lisnu vaš i stenice. Vaš kupus i dalje ostaje netaknut. Naravno da će u jednom trenutku stenice da ga primete, dakle neće on ostati stalno netaknut, ali što duže vremena je zaštićen, a veća je verovatnoća da vaš kupus opstane. Ovde je sve u kupovini vremena. Ovi integralni sistemi nama kupuju vreme i to je ovde ključ uspeha. Opet s druge strane, pogledajte drugu zagradu, kupus kada skinemo salate, rotkvice i spanač, jer u momentu sve to ide u tekuće biljna đubriva, ne možete vi stalno da ostavljate te cvetne biljke na jednoj površini. Niska boranija raste, mi smo dakle 25. aprila ubacili seme niske boranije, 25. aprila seme krastavca. Rastu te dve biljke, dakle rastu ta dva sistema. U jednom trenutku u julu, kada se bere, dakle kada mi već imamo zaista jedan žestok napad stenica, zaštićen je i sa jedne i sa druge strane. Zato što obe biljke štite let, jer stenice su letači, štite kupus. Dakle, ove sistemi funkcionišu, kao što sam rekla, samo je jako bitno da znate da će vaše biljke biti gricnute, ali će opstati. Idemo dalje na naredni sistem. Sistem zaštite, ovaj sistem koji ćete sada videti je sveobuhvatan sistem. To je ono multipraktik. On štiti patliđan od zlatice, mrkvu od muhe, kupus od stenica, mi ovde imamo sve u jednom. Zato što ja se neću ponavljati zbog vremena, zato što vi morate da znate da ovde imamo istu kombinaciju kada je u pitanju kupus. Kupus se ubacuje u rano proleće. Mrkva sa jedne strane, ovde je nama najvažnija zapravo zaštita mrkve, jer nemate ovde datume, to je ono što vas zbunjuje, ovaj kupus se ubacuje kasnije, znači on se ubacuje tamo negde 15. maja, gde imamo prvo zaštitu mrkvine muhe, kupus sa jedne strane, patliđan sa druge strane, nam je zaštita od mrkvine muhe, a kada je u pitanju patliđan krastavac sa jedne strane, mrkva sa druge strane koja zaista odbija zlatice, su zaštita patliđana od same zlatice. Zlatice su letači, one u jednom momentu sa krompira pređu intenzivno na patliđan, imamo problem s njima tamo negde u kasno leto, ali zaista u toj gustoj setvi, kao što vidite u pitanju je dinamika 6, krastavac, mrkva s jedne strane, visoki pasulj, kukuruz s druge strane, sprečavaju zlatice da pronađu naš patliđan. Idemo dalje, ono što želim da vidite jeste praktično primjer dinamike 9. Dinamika 9 je nešto što je prisutno vrlo malo, ni malo u vašim novim projektima, novi projekti nemaju dinamiku 9. Dinamika 9 je nešto u čemu se mali broj ljudi snašao, ali ja želim da vidite sada konkretno kako sa jedne analize, s jedne gredice možete da berete puno biljaka. Pogledajte ovu analizu. Kompletno prisutna dinamika i berba tokom čitave sezone, znači ova gredica ima proleće, leto, jesen, zima i udarno. Dakle, u pitanju je jaka dinamika od početka do kraja. To su kreveti za batat, postoji epizoda gde se postavljaju kreveti za batat i ovo je sve ekranizovano, kao Hollywood. Ali ono što želim da vidite jeste sledeće. Prva faza, idemo dalje, znači ako ste pogledali analizu, ovdje imamo mladi luk, čuvar mesta paradajzu, salata spanac, čuva i mesto batatu i rotkvice. Mladi luk čuva mesto niskoj boraniji, zatim se ubacuju oko paradajza, cekla, blitva, niske boranije s jedne i s druge strane i batat. Dakle, u jednom trenutku između brzog uzgoja ubacuju se glavne kulture. Idemo samo da vidite kako to izgleda kao faza 1. Evo vidite, ovo vam je faza 1, znači gde je postavljen kompletan brzi uzgoj, ja sam ovdje i dodala kulture, jer svi ovi tuneli su vam ispunjeni. Jer brzi uzgoj ne mora da bude nužno spanač, rotkvica, brzi uzgoj vam je salata koja je ovdje stavljena i sadnica.
Znači, ja sam ovde postavila dinamiku ili predkulturu. Ovo što vidite na drugoj fotografiji su salate i rukola koja raste. Idemo dalje, da vidite faza 2, kada ove kulture rastu, naredni slajd pivo, a kada ove kulture rastu, vidite šta sad imamo na toj gredici. Imamo mnogo salata, luka, spanać, evo na prvoj slici vidite kako je spanać već krenuo da raste. Mislim, svega je bilo zaista, to je nešto što se čak i ne vidi ovde, jer dinamika je povećana, ja sam je baš povećala. Zatim idemo na naredni slajd, da vidite faza 3. Faza 3, evo vidite, ovo je faza kada se ubacuju glavne kulture. Glavne kulture, upravo je ovo faza, znači moment kada počinjemo da beremo prve salate i lukove su moment kada se ubacuju glavne kulture i glavne kulture idu na svoja mesta. Znači, ja sam promijenila u odnosu na analizu. Ja nisam bacala niske brane, ja sam ovdje bacila puno kupusarica umjesto njih, igrala sam se sa jakom dinamikom i vidjet ćete šta sam dobila. Znači, ovo je moment kada počinjete jednu berbu, ubacujete druge kulture, idemo dalje da vidite kako to izgleda. Ovo je nastavak analize faza 4, vidite šta sam dobila. Dobila sam dinamiku u fullu, što bi rekli mladi, jako mnogo cveća, na sve strane puno biljaka, batat se, evo vidite sa strane možete vidite batat, paradajz je već porastao, idemo dalje, faza 4, odnosno još naredni slajd. Evo sa druge strane možete vidite čega sve ima na ovoj gredici, znači ovo je kasnija faza te gredice, vide se i suncokreti, paradajzi, u sredini puno kadifica, cvekla, vidite cveklunju ste mogli da vidite na analizi, blitva s druge strane, ali vidite ovaj prizor, to je ta dinamika o kojoj pričam. Znači, vi imate mnogo kultura koje se međusobno štite i one su prisutne zajedno, one su na jednom mjestu, jednu gomilu biljaka i sada zamislite da imate malu baštu i da imate samo četiri ovakva perma modela. I ja vam ubacim dinamiku 9, vi imate hranu u fullu, što bi rekli mladi, imate kompletnu hranu, zato što je samo bitno da znate kako da ih kombinujete, da dođete ispred tih svojih gredica i da pune korpe hrane berete, jer svega možete da imate na maloj površine. Znači, idemo dalje, ovo je posljednja faza 5, to je ono što se nalazi kao zimska zona, to možete vidjeti na različitim snimcima. Znači, jedna ista gredica je od početka do kraja dala ogromnu količinu hrane. U skladu s plodoredom su se smenjivale kulture tu, jer ne možete iste kulture da stavljate na isto mesto, dok ovakvi permamodeli se ne mogu nadograđivati. To je jako bitno jer su stalno u dinamici i zato je bitno da ih visoko postavite, dobro nahranite. Pogledajte epizodu da znate o čemu pričam. I na kraju zimska zona i ova se gredica zatvara. Sad je pitanje kada počinjem sa ovom gredicom. Sad ću vam reći letnja zona. Znači, zimska zona ne ide u rano prolećnu zonu, ne ide ni u kasno prolećnu zonu, nego ide u prolećnu letnju zonu. Znači, ja ću ovdje krenuti sa glavnim kulturama, jer meni je veći deo zauzet. Znači, dok sve ovo pojedem, dok sve sklonim, to će biti to. Idemo dalje. Ovdje ono što vam je spremno je, brzo ćemo to proći, jer kao što sam rekla, sam zagrabila nešto, ovo podrazumeva čitavu knjigu, knjiga se sprema o sistemu za brzi uzgoj i praktikum, sistem za brzi uzgoj, odnosno kako možete da ubrzate ovaj sistem. Ovaj sistem, dakle, može biti dodatno ubrzan, jer hipotetički, ako kasnite sa projektom, ovaj sistem je jednostavan, sada kada postavite taj sistem, on je jednostavan, vi ga možete postaviti tako kako jeste, ali ja ubrzavam svoje sisteme. Ubrzavanje sisteme je kada pomerate turnuse, pa recimo ako sadite nisku boraniju kao presadu, vi ćete dobiti brzinu. Dakle, ta kultura će se što pre smeniti, niska boranija će biti ulazi u berbu mnogo ranije nego ona koja ide iz semena. Dakle, sistemom setve, odnosno pomeranja turnusa, naklijavanjem, ako naklijate sve ove
sisteme za brzi uzgoj, recimo naklijate spanać, salatu, sve ono što ide kao direktna setva, brže će niknuti, brže završava svoju vegetaciju i u pitanju su sortni turnusi, tu neću čak ni da uđem, u pitanju je zaista jedna ozbiljna priča, predavanje koje traje 2 sata i na kraju vam se zavrte u glavi od toga. Sortni turnusi, pričat ćemo o tome, mislim da to imate čak kao lekciju. Zatim idemo na naredni kadar, jako su bitne sadnice, naredni slajd, sadnice, krastave, dvorane, tikvice, cvekle, sve se to ubacuje iz sadnice, zato vam i govorim, ja vam tačno dajem signale kada da radite sadnice, jer recimo taj kupus, on ide iz sadnice, ali kupus se podrazumeva iz sadnice. Tikvice se često ne podrazumevaju iz sadnice, ali mnogo brže ubrzavate svoje sisteme ako ubacite sadnice na tom mestu, brže dospevaju za berbu, brže se uklanjaju sa svoje gredice. Zatim, idemo dalje. Naklijavanjem, to sam već rekla, naklijavanjem svih ovih semena za brzi uzgoj dobija se 10 dana vegetacije. 10 dana vegetacije u sistemu brzog uzgoja uopšte nije malo. Dakle, vi na taj način zaista možete da dobijete 10 dana u vegetaciju prime time. Vegetacija je ogromna stvar. Znači, za 10 dana vama neke kulture dospevaju za berbu. Znači, ako ubacite naklijane biljke u prime time, pa recimo za 20 dana. Evo, za 20 dana vam rotkvice dospevaju za berbu. Idemo sada na naredni kadar, izbor sorti za ubrzavanje dinamike. Ovo je nešto što screenshotujete. Ajmo sada, odmah svi, da biste izabrali sorte za bržu vegetaciju, da ne bude u učionici, da mi gori zemlja. Rotkvica saksa imate u poljoprivrednim apotekama, rukola poker, to je ta rukola reckasta, drugačije se zove, 20 dana dospeva. Grašak mali provanstalac, čudo Amerike bih pre izabrala, a ovo graško ćemo posebno u lekciji 2. Crni ljubičasti dospeva za 35 dana, brže nego sve ostale sorte. Spanać Warfly ili Matador je srednje, Matador vam je srednje kasni, srednje rani, ja se izvinjam, a Warfly je rani, ali vi njega ne možete da nabavite, nego on prosto nije na sortnim listama svuda. Salata Little Gem, ali sve puterice ni Little Gem, da se izrazim pravilno, ne možete da je nabavite, zato što je na sajtovima, ali bilo koja puterica vam brže dospeva od Iceberg. Idemo dalje. Kako obezbediti dovoljno sadnica? Tako što pratite mene, tako što slušate šta vam govorim u učionici, uzmite svoje kalendare. Ljudi, mi smo juče pričali o sistemu kako da obeležim kalendare, jer mislim masovno kontinent uzgaja za primorce, pa je Elena Radoman dala dobar savet, pošto ona je sportista. Inače, vaša Vardar, rukometašica iz Vardara, odnosno za Vardar igra, koja ima veliku organizacionu sposobnost, radila je sa puno dece, organizovala tamo reprezentacije i onda je dala predlog da se na svaki kalendar, prvo kalendari budu odvojeni bojama, drugo da se stavi zvezdica, pa decembar 1 zvezdica, januar 2, ne znam šta da kažem, osim zašto ne pročitate šta vam se stavi u čitaonicu. Decembarski, januarski, februarski, majski rasadnik, od sadnica vam zavise sistemi, mislim, vi možete da kupite sadnice, ali ja vam kažem to vam je neisplativo, jer mi gubimo dosta sadnica, mi nismo hemičari, tako da je najpraktičnije imati puno sadnica. Sadnice radimo u decembru, sad u januaru, februar, mart, udarno sadnice, april, udarno, kreću sad vam tikvice, kukuruzi, krastavci, znači svašta imamo u aprilu. Majski rasadnik ide vani, jesenji brzi uzgoj je i rasadnik i hrana, Rotkoland je i rasadnik i hrana. Idemo dalje, da Fidančo ne požuruje sada, već moraju da završe. Ako uđete u projekat Bio bašte kasno, imate postavljeno blokove, blokovi za brzi uzgoj, postoji epizode, idemo odmah na naredni kadar, da vidite kako izgledaju blokovi za brzi uzgoj. Ovo mi je blok za brzi uzgoj paprike i paradajz, to znači da se brzi uzgoj postavlja u bloku oko glavnih kultura, u istom trenutku ide i brzi uzgoj i glavne kulture, o tome pričam na ovaj kanalu. I ovdje imate
jako je bitno postaviti glavne kulture i zaista oko njih se može u skladu sa dužinom vegetacije uspostaviti blok. Onda imate u jednom momentu i brzi uzgoj, dakle imate 40% hrane, iako ste kasno ušli u program. Idemo da vidite naredni blok. Kombinacija celer i paradajz, to je ono što sam rekla, neke kulture ne zahtevaju svoje mesto. Vidite koliko kultura se može oko paradajza uzgojiti. A imate onu epizodu 11 kultura na jednom istom mestu sa paradajzom. To je epizoda koja je izašla. Jer, pazite, ovo su sistemi za male bašte, jer vi možete, ja imam 102 modela, 2400 kvadrata je moja bašta. I meni je jedan deo bašte u sistemima na kojima vežbam dinamiku, drugi deo je dinamika 2 i 3, jer prosto ne može živ čovek da stavi u jedan dan sve to. Ali ako imate malu baštu, ovo je motivacija da uzgojite mnogo više kultura nego što mislite, da biste mogli na jednoj istoj. Jer kada neko dođe kao 40 kvadrata, ja na 40 kvadrata ne mogu ništa da uzgojim, ja onda objasnim, pa kako ne možeš? Možeš da uzgojiš sve što želiš, samo treba da znaš kako. Idemo dalje na naredni da vidimo šta sam spremila, imali kraja. Paprika i batac, ovo je još jedan blok. Pazite, ja ovde uopšte nisam obuhvatila setvene mreže. Setvene mreže su vam dinamika 9, 10, 11. To je poseban ringišpil. Znači, postoji posebno predavanje o setvenim mrežama gde vam se zavrte u glavi od toga. Kombinacija paprika batat, evo vidite, znači batat i paprika mogu na istom mestu da se uzgoje. To je recimo kada vi imate malu površinu i kažete ja hoću paprike i batat i ja vam kažem hajde da to rešimo. I to zaista rešimo. U pitanju je potpuna razlika u afinitetu rasta. Batat raste pod zemljom, paprika raste nad zemljom. Batat nije krompir. Znači batat nećete vaditi kad je krompir, nego ćete batat vaditi na kraju vegetacije kad se i paprika uklanja. Imamo poslednji kadar, kombinacija boranija, patliđan, slanuta, salata, luk. Evo, to je to. Znači, boranija, ovo je primenjeno u jednom plasteniku, zato što je mali plastenik i nije imao puno mesta. Ja sam završila, imam oće kao da sam snimala kratki video. Ćao. Dobro, gasimo sve, završili smo, pusti Fidanču. Pa, sad imamo jedno pitanje. Dobro. I hoću da se obratiš završna reč oko predavanja. Da, ali ja moram da primetim da Fidanča odlično izgleda i ima novi imidž. Da, Fidanča ima novi imidž, da, odlično to izgleda. Dobro, hoću, evo ja ću svima da se obratim. Ja se trenutno osjećam kao... Samo prvo jedno pitanje, pa posle. Može. Zdravo, Biljana. Pa, kako ste? Odlično. Kako ste? Pa da, poštovanje, ja sam znala da ćete vi da postavite pitanje, drago mi je. Jeste vi ušli sa projektom kod nas, da? Trebam sada da predočim šta hoću i otprilike za to da... Jeste popunili anketu? Nisam još. Dobro, zato što ne znam ko je sve na spisku, da ja vidim ko nam je to. Nisam još popunio anketu. Vidjet ćemo. Bio sam odstan 10 dana, nisam mogao da budem aktivan i to je jedno od razloga što nisam popunio anketu, inače predočeno mi je sve. Evo, znači ja sam zainteresovan pretežno za paradajz i crni luk. Znači, to mi je kao neki prioritet gore, jer ima vinovu lozu, imam kivija, ima pčelice i sve, i uz rakijicu ide paradajz. Tako je. Rakija živa bila, ali ide i rakija, treba neko da je proizvede. Dobro, može od kita rakija? Proizvođač sam i rakije, tako da... Aha, eto to ne možemo da pričamo puno. Da, i do sada sam napravio 4 gredice, znači otprilike spremna za da može da počnemo ovu novu sezonu. Ako ima potrebe i za još jednu, otprilike 5 gredica, sam ja spreman da počnem s 5 gredicama za sada, ali evo jednu molbu, znači da popunim ove gredice,
ali pretežno da bude s paradajzom i crnim lukom. Dobro, to ćemo u anketi, da, to ćemo u anketi pisati. Da, ja ću dodati šta treba. Znači, kao pitanje s čemu ide, vidio sam sada da paradajz možemo kombinovati sa različitim isto kulturama, ali evo kao jednu molbu, da kad se uradi ovaj test, da možemo da uradimo sprema moje potrebe. Da, tako je, pa tako se i radi u skladu s potrebama. Da. To će biti regulisano, što bi rekli Crnogorci. Dobro, hoćemo pitanja sada. Imate pitanje? Nema drugih pitanja, možda se obratiš sada. Dobro, evo ovako. Ja imam osjećaj sada kao da sam snimala kratki video. Znate, kad snimate dugi video i kratki video, to nije isto, jer u kratkom videu ja moram puno da pričam brzo. U minut mora sve stati, dugi video je već drugačiji. Tako da sam ja morala brzo da pričam. U pitanju je zaista jedan ogroman prostor koji podrazumeva veliki rad, ali ovo neka bude početak. Prvo, želim da pozdravim sve one koji su popunili ankete. Moram da vam kažem da strpljivo čekamo da ih svi popunite kako bih preuzela rad na projektima, jer nam je jako bitno da vi ste u posebnoj grupi obeleženi, dakle vi ste u posebnoj grupi stavljeni, kako vas ne bi izgubili sa velikim brojem anketa koje nam dolaze svaki dan. I čekam da se svi sakupite. Ja mislim da je 6 članova već uključeno u zajednicu, oni se ne oglašavaju, oni će se zvanično predstaviti onda kada budemo obavili prvi razgovor. Vi ćete imati Zoom konsultacije, kolektivne konsultacije koje ćemo raditi s vama. Ja ću dati, mi ćemo imati predlog tih konsultacija, prosto ćemo imati na neku zajedničku grupu u kojoj ćemo se dogovarati kada će biti te Zoom konsultacije. Ja ću vas voditi i zajedno, kolektivno i odvojeno, da bih vas što lakše uključila u program, jer svi koji ulaze sada u zajednicu su prosto malo izgubljeni, mnogo informacija, ne poznaju ljude, ali kada se vi budete zvanično predstavimo puno Makedonaca, puno i ljudi. Makedonija je pre svega divna za saradnju. Ja moram da vam kažem, Makedonci imaju poseban mentalitet, prvo jako fino vaspitani ljudi, imaju tradicionalno vaspitanje, odnos prema svemu i meni ja uživam u radu sa ljudima iz Makedonije i već dugo imamo, kao što sam rekla, Makedonci mogu da koriste svoj jezik, dakle uopšte ne morate da pišete na nekom drugom jeziku, postoji na Viber platformi prevodilac, gde ja ako nešto ne znam prevedem, ali ja učim makedonski. Tako da na konsultaciji Makedonci sa mnom pričaju makedonski da bih ja naučila jezik. I sve razumem, mislim prosto sve razumem. Malo mi je teško da govorim, ali jako mi je važno da vam u zajednici ništa ne bude komplikovano, jer jezička barijera je nešto najgore što može da se desi nama i onda sve te barijere možemo da srušimo tako što vi slobodno pišete na makedonskom i neka svi vežbaju i uče. Uglavnom, uživala sam za 7, koliko smo imali predavanja, imali smo i pre toga, sistem u kome smo radili, zaista sam zadivljena. Udruženje Maroni, ja sam sinoć imala konsultacije sa Fidančom, mi smo stalno na konsultacijama, gde sam rekla da ste vi napravili jedan veliki preokret kao udruženje u regionu, zato što ste, evo već, znate šta znači za CV imati jedan regionalni, jedan evropski projekat, to je velika stvar za CV, to se retko dobija i vi ste uspeli na osnovu tog regionalno dobijete evropski projekat, vama su sada sva vrata otvorena za saradnje, što je jako bitno, jer dugo sam u projektnom svetu, 30 godina i znam šta znači imati evropski projekat, odlično ste se snašli u tome, Fidančo je odličan organizator i evo ovim putem pozdravljam njega, evo on stoji tu iza, ali zaista je veliki doprinos, ja mislim ne hvalim tebe bez razloga, ja tebe hvalim zato što je ovo veliki, zaista veliki preokret za Makedoniju. Uvesti permakulturu, jer Fidančo sada već drži predavanja, držat će predavanja skoro, radi se jedna brošura, što je
velika stvar. Eto, da ja vam dalje želim veliki uspeh, možda ćemo i dalje ste na platformi, dalje sarađujemo i to je to što se mene tiče, idem da hranim mačke.